iz Crne Gore, kod njih se zna se na kuđena vrata, deca odmah ustaju, pozdravljaju se, to poštovanje, to red u kući, to ne sme da se čuje mušica, to ti znaš kako, brak, ideala, ludilo, razumiš? E sad, nalezi vraže, žena je malo ko ja ovako, pičera, i ona ti, pozove Milana Tarata i kaže, kao u fazonu, neće da je bije šta. Ne, oni su planirali da odu negde preko, daleko. Trebala im viza za to. I kao, šta on misli povodom toga, obo ono, on joj kaže, gospođo, to je fenomenalna ideja. Vi kad odete tamo, vama će se svi novi u životu ostvariti, vama ovo, vama ono. I on njoj tu napuni uši. Ostane žena četvrti put trudna. Zove Milana Tarota ponovo. Da li da rodi ili da ne rodi, pošto su joj lekari rekli da nije okej trudnoća. Molim, ko vam to rekao? Gospođo, da rodite to dete. To dete menja vaš život na bolje. To će da bude neverovatno kad se to dete rodi. To dete je talija. To je ludilo. A lekari je rekli da ne rodi. Ona ti uzme, proda babinu kuću, proda njihovu kuću, proda sve što može da se proda i da pare nekom čoveku koji će da uradi vizu za troje deci i za njih dvoje, razumeš? Ona trudna, trenutno, muži troje deci. Čovek zapali. Više se nikad nije pojavio, više ga niko nikada u životu nije video. Oni ostanu tu, ali nemaju pare, razumeš? Krenu da stavljaju pod kirijom. I tu kreće paka od života. Oni su se razdvojili sad, razumeš? Svako deca, svako na svoju stranu, ona čuva to dete. Da, to je suđa kada je revinio Tarot. Kako nakon nekad njega nije pretukao ili tužio ili nemoj da ti nabaje nešto, si luda, čuti. Da, Milan Tarot. Evo, sad bih odgledala sve njegove klipove, kunem mu se. Da, i ja gledam. Kaže, dobro večer, dobra mi frizura, on ćela. Da mi dobra frizura, gospođo. Zalepite žvaku tu. Ne, tu. Tačno tu, na moj prst. Ja se sećam jednu kad je rekao da neko uzme sopstvo, ili imate kera? Kaže, namažite mu majonez na glavu i pustite ga nek protrče ispod tepiha. A kaže taj čovjek, kako će imam fotelju? Pa sklonite malo fotelju, podignite tepih i pustite to kuću nek protrče ispod tepiha. To neću nikada zaboraviti. Ali znači mi što ljudi to rade, kako se oni njihaju po kuće? Kaže, jeste to uradili? Kaže, jesam. Samo sam zamišljala kako sede ljudi kući i mažu kero majonez na glavu. Meni najjače ćelavi globus vozi autobus. Ne, vi gospođo kažete ćelavi globus, a muž vozi autobus. Ajde, 10 puta. Da, to bi najjače. Ćelavi globus, brže. Užas. Ali ja sam mislila da ne postoje ti ljudi, da je to sprednja. No postoje, kako ne postoje. Dok ova mi je promijenila svoj život iz korena. Ja sam mislila da ne postoje ljudi koji šalju račune, razumeš, ono pa da se izlače Roni ona po onim kovertama, pa ono moja baba kaže, ajno daj mi račune, preko 100 dinara da šalju, razumeš. Ja je dajem. Nikad stvarno, niko od mojih nije. Ali salja je boka. Znaš da moja mama isto tako bila, nešto je bilo na TV-u, nije bio Milana, ali je bilo nešto tog tipa. Šta je bio neki? Na TV-u isto je bilo to nešto, znaš, uvijek imaš posle 12 dana neko program, ne znam nijakom, tako te prognoze životne. Moja mama pobjegla je u sobu. Šta? Moja mama pobjegla je u sobu i okrene. Moj brat bio u dnevnoj i gledao TV, nije on i skontao da je, znaš, da je to. Nego je on nešto igrao igrice na telefonu, jer nemam pojma, nešto je drkao po telefonu, sedi u dnevno. Mama pobjegla u sobu i čuje hodan moj poziv. I kao, znaš, nije se ona predstavila kako se zove, nego, znaš, rekla koliko djeci ima i kao, znaš kako je igrao, čuje, znaš, na TV opoznat moj glas. On malo, znaš, kao bolje, kada ono mama, on, sobu. Dušo, šta radiš? A šta je ispričala do tada? Kako se, koliko ima djece? Ovo ima djece, da su mi... Sad kao, znaš, u fazon, pitala za mene, kao čijerka, to i to. Godište ovo, ono i tamo, ono ovaj počeo da pijem priča. Gleda na upu... Dušo, šta radiš? Ono odmah svoj telefon trepuje. Znači, i gotovo, ćao, ću minuta. Mi nikad to nismo zvali, ali jednom sam, jedino kad sam imala posla s tim nekim stvarima koje naplaćuju, budi bok s nama, te prevari i to.
došli neka dva, tri druga moja, svi džumule su došle posle škole kod mene i majka bila na poslu. I oni uzmu telefon, a mi smo imali nešto jedini, ono, prvi onaj telefon Panasonic, samo slušalica. I ovaj, i krenu da zovu hotline. Neki broj, pa dalje je bilo ono vesele devojke ili tako nešto, nemam pojma. Mi smo vesele devojke. Ono, druže, ona mašina samo priča bez ništa, ne možda priča s tom devojkom. I jao, majko draga, nama telefon koji je u tom momentu tipa stizao 2-3 hiljade dinara, stigne nam 25 hiljada dinara. I jao, šta da kažem cici? Ona, pa sine, pa šta je ovo, pa kako, pa ovo? Bog nek mi dušu oprosti, ja se izvadim na Ćaleta pokojno i kažem, to je onda sigurno kad smo Ćaleta zvali u ne znam ni ja gde, a to je bilo prošlog meseca, to nije bilo ošto tog meseca. I moja cica, misliš? Reku, mislim, 100%. A moj Ćale je imao... Sad je saznala istinu. Sad je saznala istinu. A moj Ćale je imao ovaj, moment kad god ode da radi negde preko, on nas zove i, ovaj, i tako pričamo sa mojom majkom po 30 sata, ali kaže, okreni ti mene, tu gde sam, sveća se iz Čikaga kad je zvao druže, 16 sati su pričali, on je moja majka, o Indiri, počela je pričao od Indire Radić do ne znam nija koga. 16 sati su pričali, njom bilo dosadno tamo, ali on je pozvao i rekao, Cicu, možda me okreniš, pa ću ja da pošaljem za telefon. I moja majka Čikago, druže 15 brojeva. Tik, tik, tik. I sada sam joj tada rekla, ma to je sigurno kad je Ćale bio, ne znam, tamo i tamo, smislim, nešto sam lupila, šta poslednje se sećam da je bio. Kaže, Cica, ma nije bre to bilo tada. Rekao, jeste, majka, veruj mi. Ono, tipa, bilo 2 meseca pre toga. Jo. Pa zakasnio račun dok iz Čikaga se minutaža obračuna. Mi je dano kod babe i dalje, tako se okupimo posle moje škole. Jedemo kod babe i dalje u stan. Oni naravno nisu tu i zovemo, tako lupamo brojeve i kao dobar dan, jel ima tog i tog, pa šta vi mislite o tom i to? Pa što znaš kako smo zajebavali narod? Kako sam ja volila fiksni jebot. I ja sam volila fiksni, zajebavali smo narod samo tako. Da. Sva što smo radili. Kad dolazi račun za fiksni, ja krenem da se tresem jer znam da će mi jebati mater koliko sam nabila, Bože. Znaš šta smo još tada, ovako kad je ovako vrijeme, pa je blato napolje. I sad, u tom naselju gdje sam ja odrasla, to je kao malo na brdu, znaš. I ovako imaju 5 zgrada, ovako jedna iza drugih. I između ono zelenila, šetalište, baš onako, baš lijepo naselje. I i zgrade su imale, ono, 4 sprata i ono dole prizemlje. Onako, bilo je visoko, uglavnom. I mi ovako uzmemo one grane velike, ovako velike grane, napravimo kuglicu od blata, zabijemo gore na brat, ovako gađamo u drugu zgradu, u prozore, u balkone, u fasadu i samo se probudiš to taj dan, znaš, i bježiš ti se, sakrivaš se kad izađu ljudi na balkon da vide, znaš, ne, mi ono, špioniramo, ko će izaći, šta, kako, ovih, nema kuć, sigurno, pošto niko ne izlazi. Sa taj dan samo ustanemo, a zgrada sva ovako isto. Znaš šta smo još radili, kad je ono, znaš, auta sa alarmom, znaš, kad čušneš, ono, pa svira. Mi tako šetamo, čušnemo, znaš, samo prođemo, a ljudi istučavaju, razumiš, sa balkona gase, ono, jebu majko, mi kao šetamo, kao, koga lami. Pa je bio jedan deda koji je stalno galamio, kad tako, znaš, kad prođeš ispod njegove, on je baš bio prizemlje, prvi balkon ovako. I znam se pregalamio, kad prođeš tako malo se jače prodjereš ispred balkona, ono, ili odmara, i znaš, ono, malo je bio onako na svoju. I mi smo jednom, Ilija se zvao, i mi smo njom pjevali jednom pjesmu, zašto je nas više nedvirao koliko stalno galami. I nešto pjesma je išla, Ilija stoji, pa rep, doj pušku, daj, nemoj, daj. I mi smo njemu tako pjevali ispred balkona i čovjek izašao, on je nas ganjao po naselju, ja pobjegla u kuću. Pošto je moja baba i deda isto 2 zgrade, a to isto prizemlje. Ja pobjegla kod babi i dede, baba sjedi na balkonu. A on ganja onu djecu okolo, galami. Čak je nešto ponio, neku motku, nešto da ih tuče. Svaki put ima neki košiluk u bolesnik. Ja sam imala jednog, on je sad pokojnik. Kada god smo si igrali, slučajno nam upadne loptu u njegovo dvorište, on ti ne da da uzmeš. Nego iseče na polo. Komšinica pored mene. Iseče na polo. Nikad u životu nam loptu vratila nije. Uzme pa je bušin. Kod njega baš upadne. Da. Da. Kao za baksuz.
I onda pa stresiramo se kao i da pokušamo da uzemo dok ona ne dođe, ma kurac kakve, eno je baba iz jebe, misli. A ja uvijek dok sam bila mlađa, uopšte nisam pravila tako neka to sranja, znaš to, tipa, ne sranje, sranje, nego, znaš da sad tu nešto napakostim, pa makar i to nešto malo. I sećam se, bila sam sedmi razred, šesti ili sedmi razred, i vraćamo se kući, jedem neke pljeskavice, moja Marija i ja, i ona meni kaže, a mislim da je neki drug bio s nama. Pošto sam uvijek, ja sam uvijek bila okružena dečacima, uvijek sam više volila dečake zato što sam ja bila kad budake. A nisam bila od onih devojčica koje kao su nešto, znaš, to sad, nego sam možda bila ko muško. I znam da su me podjebavali kao, jao, evo te, kao nikad ništa nisi uradila, znaš, nikad ništa, makar i u ulicu ovako da napakostiš. I mi jedemo te neke pljeskavice, još sam ja natrpala majonez, kupu, spavila. Jao, nemoj o tom, ajde, znači gladna sam. I prolazimo pored nekog, baš onako dobar automobil. I oni meni kao, ajde, kao, ne smeš ništa, razumeš, ali oni su mislili u fazonu da ja izbušim gumu, skinem retrovizor ili nešto tako. Ti zalepiš majonez u šoferku. Ja uzmem Joru pljeskavicu ovako u šoferku, brovo, ono nešto što je ostalo hleba. I oni me gledaju ovako, znam da je moja Marija pogledala i rekla, to ti je sranje, kao, u fazonu, kao ne razumem, kao šta. Meni je toliko bilo žao što sam ja to uradila, da sam ja sačekala da oni odmaknu i rekla, sad ću da dođem. Vratila se i skinula sam to. Majke, bilo mi baš žao. Joj, Sanja, Sanja, Sanja. Majke mi, uopšte nisam bila tako. Jedino gde sam, baš, ali nisam namerno, idemo da krademo jabuke. Eto, zavijavimo. Znači, da li jabuke, da li kruške, da li lale, šta nađemo, to krademo u dvorištima. I tu dvije, tri ulice od nas, i stvarno ljudi imaju mnogo lepe dvorišta i uvek imaju neke voćke unutra. A sve one kapije one sa šiljcima. Da. Jo, lepa kuća, a jabuke rodile duže, uvolika ovako zelena jabuka, meni se jede, volim, vidi. I grožđe smo mi krali. Moj drug Miloš, Doki smo ga zvali, dobrodolac i ja. Ja se nagnem i kako mi je majica, tako na onaj šiljak, tako krenem jabuke da trpam, ali ne trpam sebi, nego trpam njemu u majicu. A on drži ovako crnu veliku majicu i gleda kao on mi čuva stražu. Tako taj čovjek na vrata, ali znaš ti koji mi je on brzinom izašao jer on nas vidio šta radim, to je s mene. Tako ja ovako od straha unazad i rasepam majicu odavde do ovde. Mogla si izbušiti stomak. Mogla sam stomak da izbušim. Kreće on nas da psuje, a ja kako sam se držala za tu granu, tako kako sam ovako, pustim tu granu i ona u prozor druže ovako na pola velike. Jaaa. A što psuje on mene, psujem ja taj prozor. Jao, a trčim i bežim, ne znam gde. A dok je ispod one jabuke, neko jebati i kraću i sve, ništa nismo uzeli. Onda smo se vratili kad se to smirilo, kao ćemo da krademo jabuke, reko idemo, ma idemo opet, reko šta nas briga. Nađemo neko dvorište, a unutra puno lala. I ja ovako pomislim, nećemo da jedemo jabuke, hajde ukradimo majkama lala. Na kraju sam ukrala brdo tih lala, dole sam kući 4, toliko mi je uspalo. A moja majka ovako, ja sine, gdje si tu rašla? Rekao, pa majka u dvorište, nego ne. Ja kad god me mama kazni, ja i brat idemo, skupljamo cveće da joj poklonimo da nas pusti iz kazni. I pustimo se. Nikad nisam bila u kazni u životu. Ja jesam i to često. Nisu mogli da nas kaze, nimo ko da nas čuva, čuvali smo se same sad da me kaze, da mogu izađem u to, znači odmah automatski egzistencija mi je ugrožena. Nikad u životu me nije kaznila i to kad kaže vidjet ćeš, nećeš više da izađeš iz kuće, nema ispred zgrade, nema...